Uz podršku Evropske unije kroz program EU Pro Plus pri kraju je druga faza sanacije zgrade opštinske uprave opštine Vrnjačka Banja. Lokalna samouprava na ovaj korak odlučila se tek nakon niza realizovanih projekata rekonstrukcije, prvenstveno škola, vrtića i doma zdravlja. Predsednik opštine kaže da su ti objekti bili prioritetni, ali da je sada došla na red i zgrada lokalne samouprave. Radovi su se odvijali u dve faze. U prvoj je urađeno. Na zameni kompletne solarije, na zameni instalaciji nove sekvencijalne pumpe, na ugrađivanju ventila i zameni dela mreže koja je bila, da kažem, dotrajala i stvarala određene gubitke. U drugoj fazi poslova, kao što je sada vidite, koje su aktivne, koje se izvode, ugrađuje se kamena vuna, uređuje se fasada čitavog objekta i završava se izolacija na samoj tavanici. Sa tim svim poslovima ovaj objekat će biti u potpunosti energetski efikasan, koji će stvarati ogromne uštede, pre svega u energentima za zagrevanje u mesecima kada je to potrebno, ali s druge strane stvarat će jednu bolju, lepšu vizualnu sliku i fizionomiju onakvog objekta kakva Vrnjačka Banja zaslužuje. Ukupna vrednost radova je 52 miliona. Finansiranje sredstvima Evropske unije, Ministarstva energetike i lokalne samouprave. Očekujem da će dinamika radova biti u skladu sa ugovorenim poslom i da ćemo vrlo brzo u roku nepunih mjesec dana završiti potpuno ovaj objekat i staviti ga u funkciju, iako i sada već, da kažem, u fazi radova objekat funkcioniše bez ikakvih problema i građani mogu da izvršavaju svoje, da kažem, aktivnosti kroz lokalnu samoupravu. Pre početka realizacije projekta Infrastruktura za bolji život počela je rekonstrukcija nekadašnje pisarnice opštinske uprave opštine Vrnjačka Banja, koja će svečano biti otvorena sutra u prisustvu Aleksandra Martinovića, ministra državne uprave i lokalne samouprave, i koja će od sutra biti. Jedinstveno upravno mesto, mesto koje je poslednjih 3-4 meseca rađeno sa namerom da se našim građanima olakšaju svi administrativni postupci koji oni sprovode na jednom mestu, da se zove jedinstveno upravno mesto gde će oni imati mogućnosti ulaska u lokalnu samoupravu sa leve strane da imaju sva neophodna odeljenja i odsek koji su potrebni za njihove, da kažem, ostvarivanje njihovih aktivnosti i prava na jednom mestu bez obaveze da moraju da se, da kažem, da idu stepenicama na drugi, treći, četvrti sprat, da se menjaju iz kancelariju u kancelariju, da svako ima različite termine zakazivanja, već na jednom mestu da mogu da ostvare sva svoja prava. Đurović smatra da je realizacijom projekta Infrastruktura za bolji život opština Vrnjačka Banja pokazala visok stepen odgovornosti, posebno u oblasti zaštite životne sredine.